Mi smo ovde ispred omladinske zadruge, sezona radova, nažalost, rekao bih da je sve manje posla, ali eto, to će nam reći Veroljub Đurić. Dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro i hvala i vama. Da li sam u pravu kada kažem da je, nažalost, sve manje posla, ali se ipak borite? U pravu ste, iz godine u godinu sve manje posla. Normalno, tu imam i subjektivnih i objektivnih razloga za takvo stanje. Ove godine je baš izuzetno manje posla od prošle godine, da ne govorimo od onih ranijih godina. Mi smo od početka godine do juče obavili nešto više od 200 različitih poslova. Ali to su uglavnom poslovi koji traju vrlo kratko, jedan do tri dana. Duži poslova skoro da i da nema. Kad kajem dužina, mislim na posao koji se radi više od mesec dana. Imamo negde oko 300 zadrugara koji su vrlo spremni da rade i nikada po našem pozivu, kad ih pozivamo, oni su ne odbijaju posao. Što je vrlo zanimljivo, dok za razliku od ranih godina, kad smo imali i po 2000 članova, ali vrlo teško su se odlučivali da rade, a danas nema takvih slučajeva. Uglavnom smo radili, kad kažem uglavnom, tu mislim na poslove gde je angažovana veća grupa zadrugara, preko 10 njih, to je bilo nešto oko 10 na berbi Jagoda ovde u Pirotu, taj posao je završen. Takođe posao u hladnjači ovde u Pirotu, gde su angažovani uglavnom ovi naši mladi zadrugari, i oni su, i tu je posao završen, ali je bilo angažovano do 10 skoro čitav mesec dana. Znam kako je bilo ranije, pominjete jagode, višnja, ti različiti proizvodi, sezonsko voće, nažalost i toga je eto manje, pominjete berbu jagoda, sve manje posla. Ne, sezonski poslova što se tiče berbi više i nema. Da nisu te jagode, ne bi ni bilo više, jer preduzeća koja su se bavila su nestala sa prirode scene, znači ugašena, i samim tim više nemamo ni plantaža. Ono što treba posebno istaći da imamo jedan broj 15-20 zadrugara koji se angažuju na poslovima u ugostiteljstvu. Znači, oni u toku leta, u toku sezone, kada je pojačan obim poslovanja, mogu biti angažovani. Uglavnom su angažovani u kafićima. To posebno treba istaći da nije samo Pirot u pitanju. Da imamo takve radnike i u Dimitrovgradu, u Beloj Palanci, čak i u Babušnici. Ne očekujem, nego sigurno potpisanje ugovor u otpravi, kad će krenuti jedna grupa od 10-12 zadrugara na geodetskim merenjima za potrebe hidroelektrane Pirot. To je već, mi tu tradicionalno s njima sarađujemo godinama i zadrugari tu vole da rade, jer to su pravi oni zadrugarski poslovi. Neke veće poslove nema na vidiku. Mi ovde iz stručne službe činimo maksimalno velike napore da pronađemo posao, pogotovo u toku leta, za ove naše članove koji su učenici i studenti koji ne mogu biti angažovani van sezone. Međutim, kažem, iz godinu u godinu sve je teže, tako da nisam neki optimista. Da podsjetimo, vaši zadrugari, rešen je status, svi koji ovde rade imaju sve ono što sleduje, da tako kažem. Tako, to je zakon još iz 2003. godine, sem za učenike i studente koji su na redovnom školovanju, i to do 26 godina starosti, oni nemaju radni staž, ne ide im to u radni staž, jer ne mogu biti istovremeno i u radnom odnosu i redovni učenici. Svima ostalima ide svaki dan proveden na posao, im se upisuje u radni staž, odnosno uplaćuje im se doprinosi, a sledeće godine im se upisuje u radni staž. Više knjižica ne postoje, ali vodi se evidencije u fondu. Jasno. Oni koji su već drugo zadruga i znaju kako ide, kažete oko 300 zadrugara, kako oni koji možda prvi put gledaju mogu da se učlane, da dođu ovde u prostorije, koje su neke obaveze, kako to ide? Vrlo jednostavno je i proces traje 5 do 10 minuta. Za učenike i studente potrebno je samo dokazi iz škole da su redovni učenici i lična karta ili eventualno zdravstvena knjižica ako nemaju lična karta ako su mlađi od 18 godina. A za ove druge koji su kategorija nezaposlenih lica, lična karta
i potvrda da nisu u radnom odnosu. Da li je to radna knjižica ili neki bilo koji drugi dokaz da nisu u radnom odnosu. Stonarina je 500 dinara, mi međutim, uglavnom ne naplaćujemo tu stonarinu odmah, prilikom dobijanja posla. A kad dobije posao i na prvu isplatu mu se skine 500 dinara koja je na godišnjem nivou stonarina. Zaista, eto Dunja, čuli su i naši gledaoci, simbolična članarina, 500 dinara na godišnjem nivou, svi koji su zainteresovani, mi se nadamo naravno da će biti i više posla, da će ti ljudi koji dođu ovde zaista biti angažovani i zaraditi neki svoj dinar, kako se to kaže, tokom leta. Toliko za ovo jutro ispred Omladinske zadruge.